U 1071. emisiji Jel rodilo saznaćete kako se odvija žetva suncokreta, kako dobri domaćini pripremaju hranu za stoku, hoće li rod kukuruza biti veoma dobar, mogu li povrtari bez zalivanja povrća, kako se održava vinograd za primer, kakav je značaj pravilne upotrebe pesticida, šta su bili najveći problemi pčelara i kako je seljaku danas. Kakav je rod suncokreta? Ima od 1700 do 2 tone po lancu po jutru. Kakav je značaj silaže? Ogroman značaj, jedan od najekonomičnijih vidova ishrane, što obezbeđuje stabilan prirast, stabilan prinos mleka, odnosno mlečnost krava. U kakvom stanju je kukuruz? A u kukuruz je u Banatskom Novom Selu duo je vetar jedno 4 dana, znači topao vetar, kao fen ga je osušio, tako da će to, ja verujem, dok se završi suncokret, da prođe još koji dan posle i krenuti berba. Šta trenutno rade povrtari Glogonja? Ovih dana se intenzivno zalivaju kupusnjače i šećerac, koji neki je stigao, neki će da stigne uskoro, tako da se konkretno zbog ovih visokih temperatura i jakog vetra konstantno zaliva. Hoćete li proširiti vinograd? Da sam mlađi bi još sadio, ali 76 godina imam, ne mogu sam, drugi neće. Kakav je značaj pravilne upotrebe pesticida? Osnovna je stvar znati zašto se koristi, konsultovati stručne službe i službe po poljoprivrednim apotekama gde postoje stručnjaci i dugogodišnji radnici, i to moram reći, koji rade sa prodajom pesticida, koji su prilično edukovani. I kao osnovna stvar, pre svake primjene pesticida, pročitati uputstvo. Kakav je pčelarski posao? Pčelarski posao je jako težak. Ko svi misle, to je samo slavina, odvrneš i curi med. Međutim, ima tu da se radi i radi. I još godina kad potrefi lošija, znači muka živa. Kako je seljaku danas? Kad pada kiša, dobro. Žetva suncokreta se privodi kraju u Novoseljanskom ataru. Jedan broj paore je završio posao, dok ga drugi završava. Imao sam oko 25 jutara, pri kraju sam, evo još ova parcela od 5 jutara je ostala i imao sam malo kvarova i došli smo to da završimo danas ako možemo i tako. Suncokret uvek kod mene zauzima 1/4 ukupne površine, drugu četvrtinu zauzima pšenica, a 1/2 kukuruz. Prinos suncokreta je osrednji, da kažemo ovakva godina ne pogoduje mnogo suncokretu, pogotovo ovaj drugi deo leta, da kažemo, koji je imao dosta kiše, to je uslovilo neke bolesti, tako da je suncokret naprasno sazreo i umanjio je prinos. Ali opet, da kažemo, nije ni neka potpuna katastrofa i ne može se reći da je loše, sve u svemu osrednje. Onako, razan je kvalitet, razno, zavisi od njive do njive i normalno kako je ko radio, kako je bila agrotehnika, sve to se vidi razlika, da li je urađeno kako treba ili ne. Cenom suncokreta poljoprivrednici, kao i obično, nisu zadovoljni. Cenu nešto čujem da su izašli sa 30 dinara akontom, da li će nešto biti još, šta ja znam, niko se ne uklapa s time, ali šta da radimo, šta je tu je. Naspram prošle godine bila je jača cena, ali nije bila godina slabija i ne znam šta da kažem. Cena je loša, navodno postoji neko objašnjenje za to, ali ne znam, ne bih komentarisao. Neka realna cena suncokreta bi bila možda 36 dinara, da kažemo, kao i prošle godine. To je nešto što omogućava i proizvođaču da malo zaradi. A ovih 28-30 dinara koji se nude i pominju, to je onako, kad bih hteo to da prokomentarišem, morao bi da upotrebim neke reči koje nisu za televiziju. Za ratare nema još mnogo posla sa suncokretom, ali uskoro će berba kukuruza, inače najveći posao kada je u pitanju ubiranje letine. Dobri farmeri već sada misle na stoku. Tako na Starom Tamišu spremaju silažu. Dobri domaćini stočari već sada brinu brigu o hrani za stoku u narednom periodu.
U stočarskoj proizvodnji, posebno kada je reč o govedarstvu, teško je zamisliti obezbeđenje hrane bez spremanja silaže. Silaža je sitno iseckana masa pojedinih vrsta biljaka, najčešće kukuruza, bogata hranijima. Silaža se najčešće koristi u toku zimskog perioda. Ratari i stočari poljoprivrednog dobra Stari Tamiš uveliko su počeli s poslom pripreme silaže. S obzirom da je kukuruz u fazi mlečno-voštane zrelosti, to je najbolje vreme za pripremu silaže, pa su u kolektivu Starog Tamiša započeli ovaj posao na vreme. Cilj konzerviranja zelene biljke je očuvanje hranljive vrednosti u što dužem periodu i da stoka u što dužem periodu dobija što ukusniju i zdravu hranu. Farma krava Starog Tamiša posjeduje blizu 1000 grla. U ovom poljoprivrednom dobru obrađuju se značajne površine u ratarstvu, a cilj je uspostavljanje zatvorenog ciklusa između biljne i stočarske proizvodnje. Trenutno smo u pripremi kukuruzne silaže. Sa 255 hektara očekujemo da će biti prinosa oko 10 miliona kilogram, to je 1000 vagona. Što će biti dovoljno za ishranu 1000 muznih grla krava koje očekujemo u narednom periodu. Otprilike oko 100 do 120 vagona. Ukupno bi trebali da isiliramo 200 vagona za potrebe naše farme razne kategorije stoke. Kukuruz kao silaža cele biljke daje najveću proizvodnju energije po hektaru. Osnovna pravila silaže su sitno seckanje, dobro sabijanje, izolacija mase od vazduha i vreme siliranja, odnosno starost biljke pri ubiranju za siliranje, jer od toga umnogome zavisi kvalitet. Kolektiv Starog Tamiša se pridržava zaključka stručnjaka da je upotreba sopstvenih izvora hrane glavni uslov unapređenja stočarske proizvodnje. Cilj siliranja je očuvanje hranjivih materija iz biljke kukuruza, tako da one budu na raspolaganju cele godine stoci. Ujedno tim procesom konzerviranja dobijaju se i organske kiseline koje utiču povoljno na mlečnost i na zdravlje stoke. Ogroman značaj, jedan od najekonomičnijih vidova ishrane, što obezbeđuje stabilan prirast, stabilan prinos mleka, odnosno mlečnost krava. Farma na Starom Tamišu jedna je od najvećih i najboljih u Srbiji. Trenutno imamo 920 grla muznih krava, do kraja godine imaćemo 1000. Imamo prosečno oko 30 litara mleka. Mleko isporučujemo Imleku, prve ekstra klase koji ide za izvoz dalje. Najveća smo farma u Južnom Banatu muznih grla. Iz godine u godinu ova farma raste i razvija se. Taj kurs će se i nastaviti. Imamo i dalje planove za dalje proširenje stočnog fonda, za unapređenje tehnološki, u narednom periodu da se unapredimo i tehnološki, da savremenimo farmu dalje, da ide dalje, u korak sa vremenom, sa 21. vekom. Zaposleni na farmi Starog Tamiša imaju odličnu mehanizaciju, tako da im je ona najmanji ako je uopšte problem u radu. Pre se može reći da se mehanizacijom nemaju nikakvih problema i da imaju najmoderniju potrebnu mehanizaciju. Mehanizacija je, vidite i sami, najmodernija. Jedan od najbitnijih uslova za uspešnu proizvodnju jeste ovakva mehanizacija. Ovde iza nas je trenutno Jaguar 950 koji silira kukuruz. Pratimo ga sa našim traktorima, isto klas. Silaza se gazi sa traktorima od 250 do 300 konja. Uslovi su vrhunski. U vreme obavljanja silaže radilo se udarnički. U ovom kolektivu inače vlada dobra organizacija, što doprinosi da kolektiv iz godine u godinu napreduje. Rad, red, disciplina. Radi se pravo, da kažemo, paorski od ujutru do uveče. Čeka se svaki moment povoljnog vremena da bi se poslovi odradili. Vidite i sami, svi smo sada upregnuti u spremanje silaže od farme goveda do ratarstva. Zaposleni na farmi krava Starog Tamiša ne moraju da brinu za hranu u predstojećem periodu. Uostalom, tako i na ostalim Almeksovim farmama. Briga o kući je osnovno opredeljenje menadžmenta i zaposlenih. Zato i jesu među najboljim, ne samo u Srbiji. Kukuruz se u Pančevačkom Mataru nalazi u odličnom stanju. Kukuruz ili kralj polja, kako ga od milošte zovu ratari, ove godine obećava dobru berbu, kvalitetne prinose i rod koji se može približiti rekordnoj 2016. godini, kada je prosječan rod iznosio 8 tona po hektaru. Poljoprivrednici u Srbiji već godinama najveće poverenje imaju u ovu ratarsku kulturu, kojim je u Srbiji zasijano blizu 1.000.000 hektara, a u 4 južnobanatske opštine Pančevu, Opovu, Kovačici i Alibunaru standardno se seje kukuruzom više od polovine svih ratarskih površina. Trenutno je kukuruz u fazi intenzivnog zalivanja zrna. Nalazi se u vrlo dobrom stanju. Nema problema sa biljnim bolestima koje bi u većoj meri naškodile kukuruzu. Ratari ističu vrlo dobro stanje kukuruza na njivama.
Kukuruz je generalno u dobrom stanju, naročito ako se gleda prošla godina kad je kukuruz najviše stradao od suše, u odnosu na prošlu godinu on sad ekstra izgleda, mada opet ima kukuruza koji neće dati maksimalne prinose, ljudi nisu bacili đubriva dosta i dosta je bila i ta setva kritična, sušni period prilikom setve je bio, tako da nicanje je bilo neujednačeno i loše, tako da će i to uticati malo na prinos generalno kukuruza, ali sve u svemu kukuruzi, jedna od najboljih kultura ove godine će biti kukuruz, verovatno što se tiče i finansija i što se tiče prinosa. A u kukuruz je u Banatskom Novom Selu duo je vetar jedno 4 dana, znači topao vetar, kao fen ga je osušio, tako da će to, ja verujem, dok se završi suncokret, da prođe još koji dan posle i krenuti berba. Kukuruz je u vrlo dobrom stanju, pazi, kukuruz je sada ove godine imaće dobar rod, samo ne zna se koja će cena da bude. Kukuruz počinju već neki beru, klipu su počeli, pa šta ja znam, neko je juče merio, baš kažu da su merili 19-20 ima vlagu. Opet kažemo sve od sorte do sorte, kako koji. Za ambar bi trebao da se bere u klipu što ide. Kukuruz je u dobrom stanju, da kažemo, kukuruz će roditi solidno, malo je neki problem napravio plamenac kukuruzni, ali da kažemo godina je pogodovala kukuruzu i onako rod će biti, da kažemo, pristojan. Već sada paori razmišljaju o ceni, jer kada rodi bilo koja ratarska kultura, cena je niska, pa se boje da tako ne prođu s kukuruzom. Povrtari Glogonja imaju pune ruke posla. Leto je suvo i traži puno vode, a vode treba dati biljkama. Odlazak u bašte i zalivanje povrća trenutno je primaran zadatak svih povrtara Glogonja, koji ukoliko žele da im povrće rodi, moraju svakodnevno da ga zalivaju. Brojne kupusnjače zauzimaju najviše površina u Glogonjskom ataru, bilo da je reč o baštama prema Sevkerinu, rumunskim i drugim baštama. Ovih dana se intenzivno zalivaju kupusnjače i šećerac, koji neki je stigao, neki će da stigne uskoro, tako da se konkretno zbog ovih visokih temperatura i jakog vetra konstantno zaliva. Glogonjci su poznati povrtari, čiji se proizvodi nalaze na pijacama u brojnim selima, ali i u Pančevu i Beogradu. Povrtarstvom se bave kako mladi, tako i stariji meštani, a površine pod povrćem se ne menjaju već godinama. Povrće se radi sigurno nekih 150 hektara, možda i više. Nemam podatke zato što većina meštana nisu članovi udruženja. Članovi udruženja rade negde oko 60 hektara trenutno. S tendencijom da se to širi, naravno, svake godine. Uz krompir, kupus je najpoznatiji proizvod koji na tržište dolazi iz Glogonja. Ova godina je šarena što se proizvodnje kupusa tiče. Dileme ipak, hoće li ga biti dovoljno, nema. Kupus je posađen u nešto većoj količini nego što je inače u Glogonju. Kakav je, to je šarena situacija, kiše su donele i bolesti, puno i štetočina, sve zavisi od toga kakav je kod domaćina. Već godinama Glogonjci održavaju kupusijadu, dok su Brestovčani bili poznati s paprikijadom i dok su brestovački povrtari zastali s aktivnostima, u Glogonju Udruženje povrtara najavljuje nastavak održavanja manifestacije po kojoj je poznato. Kupusijada će se naravno održati poslednjeg vikenda u oktobru. Sajamski dan manifestacije će biti u nedelju, to je onaj dan kada se menja vreme. Biće i nekih novih sadržaja, tako da biće blagovremeno obavešteni ljudi. Glogonjski povrtari organizovani u udruženju žele da unaprede proizvodnju. Često ne nailaze na podršku, ali ima i sredina koji ih podržavaju. To su najčešće pokrajinski i gradski sekretarijat za poljoprivredu. Putem projektnog finansiranja dobit će ove godinu digitalnu meteorološku stanicu. Udruženje naravno radi na promociji, ali ove godine smo radili nekoliko projekata i odobrena su nam sredstva za kupovinu digitalne meteorološke stanice koja će biti nabavljena u nekom skorijem periodu i bit će postavljena u funkciju. Njen značaj je veliki. Pored onih osnovnih meteoroloških podataka mi ćemo uzeti neku stanicu koja može da se nadograđuje, tako da može da računa parametre za pojavu bolesti, štetočina, postavljat ćemo i feromonske klopke. Stanica je digitalna, mora da ima pristup internetu i šalje podatke preko aplikacije na mobilni telefon. Posla u povrtnjacima ima dosta, a kada ga nije bilo? Čini se samo kad je pre 10 godina Tamiš poplavio Glogonjske bašte, ali to se do sada zaboravilo, a odbrana od Tamiša je u međuvremenu dignuta na viši nivo. Porodica Stojanovski iz Jabuke se ozbiljno bavi vinogradarstvom. Posao je lep, ali težak.
Porodica Stojanovski iz Jabuke jedna je od retkih koja se bavi vinogradarskom proizvodnjom, a ne proizvodi vino. Stojadin i Gorica udruženo rade u vinogradu, pred koga imaju i voćnjak. Stojadin zakoračio drugu polovinu 8. decenije, ali tomu ne smeta da je svaki dan u vinogradu, u kome se na prvi pogled vidi sa koliko ljubavi gazda prilazi poslu. Sve je pod konac, a svakodnevni rad daje odlične rezultate. Ja sam došli iz Nemačke 77. I onda sam kod kuma radio, ima vinograd isto, i onda gledam jedno grožđe, drugo, jedem i onda kažem, ba što ja da ne sadim? To je bilo 90 Gorice i 89 smo sadili. Kum kaže, što da ne sadiš, mlad si? A ja sad imam 76 godina. I onda ja, drugare, ovo je jutar i 600 zemlja, ja sam ima 100 metara dugačko sa 22 metara. 11 reda puta 50 loze imam u svaki red. Red od reda je 1,80 m, a loza od loze je metar. I to sam počeo, sam sam preko drugare te rezao ovako, onako, ovaj mi kaže ovako i ja, kum kaže ovako, i ja naučio Čika Dule, Dule, matori, pa onda od Venčeta deda i on mi pokaže, dođu ovde pa mi pokažu i tako da sam počeo vinograd. I sad krojim sve sam, kopam sam, radim ga sam, prskam sam, sve. Žena mi pomogne, ona prska samo protiv truleža. Sad je prskala. Ona to zato što nisko, a ja ovo drugo sve ja prskam. 4 puta sam ga prskao. Ove godine je poneo dobro, vidjet ćemo do kraja kako će da bude, ali izgleda da će ranije da se bere. Stojadin ima impozantan broj čokota, a gaji nekoliko sorti grožđa. Imam oko 250 čokota slankamenku, imam bogunac, imam hamburg, ovo rano, kardinal, rani i to. Beogradsku ranu imam, od sve po 20, po 30, a 250 čokota imam slankamenka. Prve godine je rodila slankamenka odlično, ali posle nešto ne ide. I sad je, opet kad je bio onaj mraz, sve je izmrzla, sad je počela opet da se oporavlja. I sad vidim da ima loze, ima slankamenka i ove godine. A do sad nije bila, a one godine bilo svaka loza rodila. Posao u vinogradu nije lak. Vinograd ne traži gospodara, to smo čuli bezbroj puta od vinogradara. Vinogradu je potreban neko ko će u njemu da radi. Ko voli da radi, nije težak. Ja dođem ujutro u 5, pola 5, kad je ono svitanje. Ja gledam svitanje, na bandere se ugasi svetlo i ja pravu vinograd. A vinograd mi je blizu od kuće, nema 5 minuta. Uradim si do 8-9 sati, šta imam da uradim, okopam, ako je za kopanje, prskam i idem si kući. I uveče možda nekad dođem uveče, oko 5-6 sati uradim šta imam još. Vinogradarski posao je jako težak, on traži slugu. Kod njega treba se okopaju, prvo kad se proleće odgrne se, pa se onda okida, oreže se, pa kad stigne da ide gore da se poveže, da se okida, da zaperke se okidaju, da se isprska lepo i onda ide dalje. Jabuka je nekada imala brojne vinograde. Danas se oni revitalizuju, podižu se novi. Ima dosta što su sad mladi sve posadili. Znam, moji drugari, moj zec je posadio kad sam i ja sadio, Dimitrijevski Mite. On je posadio isto oko 700 čokota onda, a ja sam 500 onda posadio. I još sam dodao sad ovo, sve sam dodao ja ovdje imam 8, 5 po 8, 40 loze još, tako. I sad sam dodao i ovdje po 2 loze na svaki, to je 10, ovdje sam hamburg sve. Baš da vidim hamburg, a on je krupan crni. Zato, ali ima posao, ali ko voli da radi, za mene ništa.
Interesantno je da Stojadin i Gorica ne prave vino. Svo grožđe ide u rakiju, a majstor za rakiju je Gorica. Ja sam naučila od mojih dede i ujaka jednog iz Srbije i mislim mamina porodica iz Šapca. Ja sam tamo naučila, kao dete još sam bila. Kod njih sam naučila da vidim kako se peče rakija i to. Od loze nisam videla, od šljiva jesam. Ali to mi je bilo isto kao i loza, grožđe i šljiva slično. Onda sam krenula tako. Malo nam je kum pomogao mi prvu godinu. To sam uzela i on je pomogao mi za kako treba i tako sam krenula. Do sad nisam sve u rakiju i to žena peče, ja ne pečem. U bure i ona ispeče, peše s kazana i to dobra rakija. Čista, vino nisam točio. Ove godine mi zet napravio čep da ću da točim malo vino, da imam širu. Inače ovako ne. Prodam rakiju, sve prodam. Kad ima viška, boga mi, jeste, treba da se dobro gleda, da ne bi kiselina neka krenula ili da iscuri voda, ona skroz, kad ide jača rakija, ne valja. To je jedino da ide kap po kap, kao što kažu, moj deda je uvek vikao, kao beba kad piški. Tako je on meni uvek govorio. I ja sam tako naučila i sad polako. Kazan kad ložim, ide polako, postepeno i tako rakija iziđe lepo, fina, ukusna, bez šećera. Ne mečem u komine šećer, ne volim. Mada kažu što ne meteš barem 2-3 kila, ne. Dovoljno je od grožđa. Grožđe je slatko i dovoljno je, ima slasti. Posao u vinogradu je posao ljubavi. Svakako da bi Stojadin i Gorica proširili vinograd kad bi im mlađi imali više razumevanja za ovaj posao. Da sam mlađi bi još sadio, ali 76 godina imam, ne mogu sam. Drugi neće, unuk, vi znate unuk gde radi, on ne pipa to. Eto, a ja da sam mlađi, ja bi još produžio još jedno, pa još ovoliko. Jer kupio sam onu mašinu za prskanje na motor, na leđa i onda bi brzo išlo. Ali i tu treba dvojica. Ne mogu ja sam, treba da je stavim na ramu pa da upalim, pa ovako mora prvo da upalim pa da stavim i da prskam. Pa isplati se ko voli, ali i težak je. Mlađi ko mlađi okrenuti su nekim drugim vrednostima, a da li će im jednog trenutka doći u glavu da je lepo u vinogradu, vreme će pokazati. Dotle od proširenja vinograda nema ništa, a ima prostora. Upotreba pesticida je svakodnevna pojava u poljoprivrednoj proizvodnji. Mada se često sreću s pesticidima, mnogi ne znaju kako da ih koriste s jedne strane, dok s druge strane često u poljoprivrednim apotekama ne rade stručni ljudi koji kupcima treba da ukažu na značaj pravilne upotrebe pesticida. Osnovna poruka jeste, iako misle mnogi da znaju, pre svake odluke o primjeni pesticida konsultovati se, ponavljam po ko zna koji put, sa stručnim službama koje su prisutne na terenu, sa stručnim službama iz poljoprivrednih apoteka, da mogu dobiti pouzdane informacije, tačne preporuke, jer svedoci smo već duži niz godina da određeni korovi postali su potpuno rezistentni ili tolerantni na određene herbicide. To većina proizvođača ne zna i sa te strane oni moraju, odnosno trebaju da uvažavaju mišljenje struke i nauke. Naravno, kroz ovakve emisije informisanja koje trebaju pratiti, mogu takođe puno stvari čuti, saznati, ako ih potpuno ne razumeju, ima mesta gde će dobiti pravu informaciju. Evidentno je da se o pravilnoj upotrebi pesticida valja informisati, kako zbog zdravlja onoga koji ga koristi, tako i zbog razvoja biljaka i njihovog boljeg roda. Pčelari su imali šarenu godinu. Bilo je dobrih pčelarskih paša, a bilo je i onih slabih. Za proteklu pčelarsku godinu može se čuti mnogo toga. Procene idu od toga da je bila loša do onoga da je bila dobra. Zavisno od paše do paše, pčelari su beležili različite rezultate, pa su i ocene često dijametralno suprotne.
Ova godina je jako specifična za pčelarstvo, pošto sam ja iz Aranđelovca i srca Šumadije, mi imamo sreću da u našem okruženju postoje jako dobra bagremova paša.